Угорайте. Мне и семья. Привет, я с ними зашел. У нас вообще было всюду. Ми ж до себе ж не йдемо. І між мене може так лагати. Де твоя вода? Куди твоя вода? Таня ще розпочала, а не... Не розпочала, що не ма. Нема смисла, да я од'єбам. Не знаєш, да імаш небо вчерці на світлі, то є то. Я ж потвала кетчу. То ми не вчу. Ну ти мало. А де ж мало? Hoćeš keksa? Ne, imamo tamo čokolade, nema sa pa jelom. Samo slatko jedemo u recernu. Jel da? Dobro, ovdje... A mi skakavamo. Bilo mi da čokolade, nešto. Pa sad smo se nabavili. Sad smo se nabavili. A cijeli dan pričamo o tom. E to nisam znao. Znao prije kako. Znaš li za drugi put? Molim. Molim te, za pamku. Imam još neko. Da. Ovo su tada bila 63, da. 63 pa 67. Da. To je prvo 67 pa 63. Da sam do 67, ja sam uvijek imala tak 65 kila. I onda sam jednom bila primorana skijati na 63. I onda sam bila tada do 63, a od tada sam stala bila 63. Ali sam tada skrila, skrila sam 61 kilo, odavno sam bila. Jer ja nisam sitna, ja sam koščata. Znaš kako sam gledala? Košmata. Ko vježa. Znači ni guzice, ni sisa, ništa. Sad imaš... Ja ni pomoći jednu vodu. Evo. Jo, hvala ti. Nikad niste mislijali. Hrabi. E, ajde vi kukujte igrače, pošetajte se. Krivo si svoj. Nekog lika predam u ovu. Ja sam ne predao. Dao si jebo nogu, a pre toga Miško... Pre toga Miško tako izuo po glavi. Da je ovaj brojao i onda digao 3 godine. Ko je koga izuo? Gladović ovog nekog. A što je sa Gladovićkom? Gotovo. Priprema comeback. U velikom filmu. Ja sam mislila da je penzija. A ja sam mislio, čuo sam što je tu tu. Niče da radi 5-3. Ima 50 kilo, 51. Dragana će do 49. Da. Radila ona da je do 49. Ona je dala 5-3, imam nekako gore. Da, 5-3 je. Onda sam ukrmačila pa imala blizu 60. Pravio sam 7, ove 3 ne mogu više. Ima šanac. Nije mi razgovor. Odlično. Ranač mi imamo nešto čuniti. Gde ti ključ učuniti? Pa nemam mu ključ učuniti. Pa oboje ranac. Nijem ranac. Imam torbicu pederuču. Stavim torbicu. Ne može mi stane. Gdje? Šta mu zjevamo da stane u dugu? Dobro, može stane 3. Ne bi stalo 2. Bolje, meni može 7. Sve si stavio? Stavio bi ovo? Ne mogu kone. A može kod Novakovića da stavio? Novaković ima mjesto, samo što mu nije koper tu, nego mu je učinio se. Nijemam nijem ovog, imam ranac. Dobro. Stavio tu kod tebe. Ko ima? Ne. Mene to glup. Došlo je jasno i rekao da kao pri svaki polufinal radimo 5 puta pauze. Ima, ali 3-15 gdje ste na boru. Okej. Vi ćete raditi pauze. A sad je došlo da se ne pravi pauze. Ali to ne glupo, ja ću raditi. Pa i meni. Idemo to odraditi pa ću onda sjest na kao sad. Trebam da je bok, jebim se. A da. Ja ću sad samo ovu napraviti, imam još 6 bok. Kao pri svaki polufinal da radimo